Pozdrav ljudi i dobrodošli. Kao što znate i sami, utorkom pričamo o vestima iz sveta i naravno iz Srbije i raznoraznim zanimljivim ili malo manje zanimljivim stvarima. Sad, nešto se jako interesantno desilo ovdje u Srbiji. Vi znate da cene svega skaču, nikako se spuste, osim ako ne uhvatite neku, promociju, neko pojeftinjenje, privremeno nekog artikla koji volite baš, kao ja, na primjer, grisine. Koje grisine, možda neko želi da zna, u pitanju svoje divne grisine, koje su prošle godine u januaru mesecu, pre početka svog ovog ludila, to jest nije prošle godine, zapravo ove godine u januaru mesecu, pre početka svog ovog ludila sa cenama, koštale 69 dinara. Neke su bile 62, ali uzet ćemo 69 dinara kao primjer. U kombinaciji, ovo su moje omiljene grisine, inače koje sada koštaju koliko? Ništa, brate, 100 kinte, 102-3 dinara. Nekad su ono veliko pakovanje koštalo 99 do 100 dinara, sad ovo malo košta toliko, ono veliko je već izbilo na 130. Ako to nije dovoljan pokazatelj porasta cena, evo vidite preca, ovo mi je druga omiljena stvar od ovih brenda, što volim da jedem. Definitivno u kombinaciji ova dva, pre sam kupovao za 100 dinara. Sada 150, 160 dinara. Tako da sam sa velikom mukom morao da rešim da ne želim više to da jedem. Nažalost, da mi se ne jede, da ne volim, da sam na dijeti, nazovite to kako hoćete, nazvat ćemo to dijete, jedem sve osim proizvoda. Znači, od januara meseca do dana današnjeg cene svega su skočile u, neću ja psujem, ali u 3 lepe. U 3 lepe je otišlo sve dođevala. I onda se pojave ova 3 šarlatana ovde, da nam pričaju o tome kako treba da jedemo parizer, pijemo jogurt i hleb. Mislim, ok, hleb i jogurt su fini, sve je to ok. I hleb i jogurt i parizer, ali oni stanu tu i smeju se, razumiješ, i smeju se činjenici da su cene otišle u 3 lepe pičke materine, da ljudi nemaju bukvalno šta da jedu do kraja meseca, da se bori svako da se stavi kraj sa krajem. Dođu ovde, brate, i ne znam šta da kažem. Sami ćemo pogledamo da verujem da je velika većina vas već videla ovaj video. Mislim, ko nije, stvarno živite ispod kamena, šalim se. Ali da, znači, pola leba, parizer i litar jogurta. Pola leba, parizer, litar jogurta. Jedan hleb košta u prodavnici 100 dinara. Rezani hleb do duše košta 100 dinara. Nekad je pre nerezani hleb mogao da se nađe za 35-45 dinara. Sad, teško da može ispod 70. Mada šta ja znam, ne jedem hleb, na prinuđenoj dijeti sam. Samo pogledajmo ovaj video, zajedno da vidimo. Stavimo majonez ovako na pola hleba. Majonez na pola hleba, a? Ko što smo uvek radili. Parizer stavite. I sad lepo pola kilograma hleba. Pola kilograma hleba, pa da, mora da jedeš pola kilograma hleba, ali za ništa drugo nemaš para da kupiš, dečko. Ništa drugo nemaš para da kupiš, je tako, Velić? Tako je. Ali zanimljiva mi je činjenica da oni to jedu, jel ti smeju sve redom, ja shvatio da prosječan Srbin zapravo to jede skoro svakog dana. I to jedu sad. Neko to spremi skoro za svaki doručak. Pa ti vidi. Dovoljno za mene. Jedu za jebenu reklamu. Dobro je od ove reklame uz oko koliko pare. Debelo bi previše. I tako je predsjednik pojeo parizer. Valjda, jer to u kadru nismo vidjeli. Zato ministri. Ne verujem da je pojeo, znači bukvalno je bacio. Lepo kaže valjda čovjek. Ministri, krnjošu tu, bajamo i nema tu. Mirović i Mali definitivno jesu. I ne radimo mi ovo da bismo mi pokazali da smo mi obični ljudi kao sam. Ovaj kadar snimljen pre kadra u kome jedu. Vidi se po hlebu, jel te? Normalan sve da živimo, da demantujemo njihove laži o tome ko su milioneri. Radi to da bi pokazao, kako je rekao, modus laganja onih koji su ga zbog parizera napali. Šta? Modus laganja ljudi koji su ga napali zbog parizera? Druže, cena parizera je skočila. Nemaš ti tu, niko ne laže vezano za to. Šta se radno, tražiš promociju neku? Šta jede ovaj parizer? Ovaj buđev parizer, brate, koji istekne za 3 dana ako se ne pojede ceo. Šta je dobro kao marka? Ništa, brate. Što nije, ne znam ni ja, koja sad marka tu? Neka poznatija, Carnex, na primjer. Zašto Carnex nije reklamiran tu?
Ne može, brate, ne može da se nađe za te pare za koje on hoće da kaže da postoji. I ovo što on pokazuje u danima kad su promocije, kad je na popustu. Na rasprodaji, dečko, 3 dana pre nego što treba da istekne rok. Gde je tu Neoplantin Parizer? Neoplantin Parizer je lep. Kada vi vidite šta predsjednik jede na svom Instagram profilu, vi vidite da se tu nalaze skupoceno meso, vina vrlo često, u odelima koji koštaju duplo godišnje plate, prosečne plate u Srbiji. Što znači da predsjednik ne prima samo tih 100 i nešto hiljada dinara koliko je njemu formalna plata, nego da očigledno ima i druge izvore prihoda ili da možda trguje svojim uticajem pa na taj način obezbeđuje sebi dobar klikanlik. Glavni i odgovorni urednik NIN-a Milan Ćulibrk bio je taj koji je pozvao predsjednika i ministre da prvi degustiraju parizer snižene cene. I šta kaže šef kuhinje predsjedništva, kako je sebe u šali nazvao. Videlo se po onome kako je napravio sendvič da ga ne jede. Znači staviti u pola kilograma 3 parčeta salame, taj čovjek verovatno ko zna kad je posljednji put jeo sendvič. Zato je Ali bukvalno, čekaj, imam 35 da zapamtim. Stari, 3 salame u pola kila hleba, ali me zezaš? Parizer stavite. Ma Nisam daj. lepo. Druže, ja razumijem da postoje preferencije, ali nikad šta, u pola kila hleba, 3 parčeta salame. Ajde, molim vas. Lepo je rekao čovjek, pa znači, taj to nije pojeo, ne može da pojede oko suvo. Plus, gde je šolja za jogurt? Gde je tu šolja za jogurt? u kupovinu poslao malog i Momirovića, da pokažu koje su to sve cene. A to je valjda u kupovinu poslao malog i Momirovića, da pokažu koje su to sve cene snižene. Majonez, hleb Sava, najjeftiniji hleb u Evropi, 54 dinara. Čuli smo da imate dobar parizer. To je taj, mislim da je cela Srbija videla ovaj parizer. Neverovatno je koliko... Znaš što je nevjerovatno? Reći vam što je nevjerovatno. Nevjerovatno je koliko nam se smiju u facu svojim glupostima. To je nevjerovatno. Znači, gledaju nas u oči, snimaju ih kamermani, pričaju ljudi što moraju da pričaju, ljudi koji rade tamo zato što su učlanjeni gde jesu učlanjeni. Inače, sve su to ljudi koji su privljeni na privremeno da rade na mestima kojima rade i moraju moraju tako da se ponašaju. Inače, otkaz. Ćao, doviđenja, šu. Čuo sam da imate dobar parizer. Druže. Alo. Neko zajebao ovde. Kakav crni dobar parizer. Mislim, šta je to uopšte? Koja je to marka? Dakle, iz Albanije je to uveženo. Mislim, nije iz Albanije zato što se zove dobar. Ne može da bude dobar, ja se zove iz Albanije. To je da se zove dobar i da bude iz Albanije. Nema poente. Poente priče je da je to takav lažnjak jedan, da to nije humano. Najbolji hleb Sava. Koji je to hleb Sava? Zašto ja nikad nisam čuo za taj hleb? Šta je sad taj hleb? Nešto genijalno, nešto odlično, nešto najbolje. 54 dinara. 54 dinara. Bez obzira što je poskupilo oko 15 dinara više nego što je bilo u januaru mesecu. I to je verovatno 54 bilo na nekom dodatnom popustu pred buđanjem, da ne kažem, ajde bre, beži tamo. Ovo sad sve postaje presmešno na neki način, ali u isto vreme i žalosno. Opa i presmešno i žalosno. Ja ću pokušati samo da, pošto je predsjednik rekao upravo tako, najvažniji su rezultati, a to su cene, to su plate i to su penzije. Ele, ne može ovaj parizer da sakrije istinu. Istina je da su u posljednje 3 godine cene hrane u Srbiji povećane 57,8%. Meni je jasno. 57,8% u posljednje 3 godine. A to je samo ove godine, Boga piti koliko. Kaže, skaču plate. Prvo, nisu plate ništa značajno skočile. Ako je nešto skočilo, skočile su penzije, jer te penzioneri glasuju za gospodina DRMR Vučića. Gospodina koji pola, to jest kom celu državu čine samo penzioneri. Njega boli uvo za bilo šta drugo, bilo koje drugi ljudi. Prate, poenta nije da nešto bude jeftinije kad je na popustu, ljudi moji. Poenta je da bude jeftinije sve vreme. Mora sve vreme nešto da bude jeftinije, ne da čekamo popust i da skupljamo na popustu šta treba da se kupi. Neko zeza bre ovde. Realno to niko ne shvata.
Jasno da predsjednik kada je došao na vlast primenjuje dvostruke standarde. On očekuje od drugih ljudi da jedu parizer, očekuje od drugih ljudi da poštuju izborna pravila, očekuje od drugih ljudi da ne vode funkcionerske kampanje, ali predsjednik Vučić radi upravo suprotno. Vodi funkcionersku kampanju gotovo sve vreme. A sljedeće nedelje predsjednik će, kaže, pokazati ljudima još bar 10 proizvoda koji će imati značajno sniženje cena. Na popustu će da bude, neće da se značajno sniže cene za svagda. O čemu se priča ovde? Značajno sniženje cena na popustu će biti pred istekom roka. Neće biti značajno smanjene za svagda. To je ogromna razlika. Pa, prijatno vam bilo. Marko Novičić, Televizija Nova. Ma beži bre. Stani. A posle košarkaških pobeda. Ček, stani. Hoću da pročitam, to je da čujemo svi zajedno ovde Vučića dok priča o cenama. Jer s njih nisu bili prisutni. Hoće vam čujemo Vučića kako priča o cenama, evo ga. Hleba. Ubedljivo najniža cena u Evropi celoj, dakle ne postoji niko u regionu koji ima cenu hleba blizu. Ali Ne postoji niko u regionu koji ima niske plate blizu našim. Okej. Nisam u hlebu u pitanju. Plate su haos. Niska plata, visoka cena hleba. Alo? hleb, i to od 3 dinara, stari je radikalski predizborni adut. Ove godine, pred izbore će građani moći da se uhvate i za nove predsjednikove adute. Ti doneseš, brate mi, pileći parizer. Ova cena je, redovna cena je do danas 399 dinara. 399 dinara. Biće od srede 259,99 dinara. Znači, 50 dinara jeftinije za vreme popusta i poslije će se vratiti cena na isto. Jogurt, redovna cena mu je 164. Koji je ovo jogurt? 4 dinara 90, bit će 139 dinara 90. Jel kravica? Ja ne vidim da je kravica. Jel pekarski? Ne vidim i da je pekarski. Šta je ovo žnje izvadio, brat, iz ove korpe? Dakle, gdje je kupio ono čovjek? Gdje ovo ima da se nađe? Ja sam iz Blaca, u Blacu nema. U Blacu neće ja nađe niko. Za pranje posuđa. Ajte, molim vas. Redovna cena je 126 dinara u stvari, a ova će nova cena biti 69,99. Neki špa. Ama šta je ovaj dobro, brate, dobro ima i proizvode. Suhomesnate, samo hleb nema. Hleb treba da nabave. I imaju, jel te, mlečne, iako ne znam šta mu uzduše, i imaju šta god je ovo bilo deterđent, verovatno potiče iz istog dijela svega kao i mlečni proizvodi, ako ti iskreno. Spageti neke tecnanine, 75 dinara je cena, bit će 49,99. To je mleko dugotrajno, redovna cena je 109,99, bit će 95. Delicious Apple, jabuka 120 dinara, bit će 89, bit će 95. Šta? Delicious Apple. Delicious Apple. Jabuka 120 dinara, bit će 80 dinara. Ili ovo litar i pol, ovo je 2 litra. Redovna cena je 99 dinara, moći ćete ga nabaviti dobar krompir za 60 dinara. Neki začin. Dobar krompir. Sve mora dobar, da bi bilo jeftino. Šta me pojente priče, bre, ovde, bre, alo? Šta ako neko neće da jede dobar? Šta ako neko hoće nešto drugo? Šta ako neko hoće C začina, ne je li ovo dobar začin? Domaći, tako se zove, dodatak jelima. Redovna cena je 70 dinara, bit će 50 dinara. Imaš... Ok, ne želim domaći začin. Želim C začin. Želim da bude C začin 130 dinara, ću da bude 90 kao i ovaj. Barem tu sredu koju on obećao da će biti. Sve je u redu, petak je u sredu. Domaći, tako se zove, dodatak jelima. Redovna cena je 70 dinara, bit će 50 dinara. Ima šampon za bebe. Redovna cena je... To mi barem sreće. I joj, dobro, kafa. Kafa. Šta je dobro kafa? Će neko da mi kaže šta je dobro kafa, jebote? Ha? Šta je dobro kafa? Alo? Ja to nisam video. Nisam čuo da postoji. Niti čuo, niti video. Šta je dobro kafa? Te molim vas, ljudi. Vuče, bija rogove ljudi. 100 grama, cena inače 139,99, bit će 89,99. I te cene će važiti u svim trgovačkim lancima. Dokad ne zna se, do izbora sigurno.
Vrlo lepo rečeno, do kad ne zna se do izbora sigurno. Kao što će do izbora da se radi i ulica Cara Dušana u Zemunu. Ista priča. Svinjski but od 1000 ili juneći od 1500, možda prosečni građanin ekonomskog tigra neće moći. Pa ovo je Univer Eksport kod mene, bre, na Banjici, ali mene zeza neko. Ček, stani. 1500 ne zna se, do izbora sigurno. Neće važiti u svim trgovačkim Vidi majke lancima. ti života ti. Dokad ne zna se, do izbora sigurno. Haos, ne mogu da verujem, prodali se. Svinjski but od 1000 ili juneći od 1500, doručak na večeru, prodali pa se. se šamponom za bebe, Desi, dečko. koji tim obraćanjima moraju da... Strašno. Više prilika za prava i manje vređanja Strašno. i deljenja lekcija. Ovog puta, prvi put u novijoj srpskoj istoriji, nismo mogli da pitamo, ali smo dobili odgovor. Dakle, da mi ja odgovorim nešto. Potpuno mirno. Potpuno mirno, samo što nije pukao. To me zanima, ko trenira ovog čoveka da bude potpuno miran? Ja ne znam. Ali ova faca nije potpuno mirna. Ova faca je pred pucanjem. Čovjek pucka. Popucko je, da ne kažem. Druže. Jaj, ljudi moji. Sramote. Sramote je koliko jedan čovjek može da nas jebe ovako jako. Ovako dobar seks ne zaslužuje da bude na YouTube. To treba na Pornhubu da bude, druže, svi meni živi zdravi. Znači, ovo je smešno, majke mi. Ovo je bukvalno smešno. No, iskreno nadam se da će sljedećeg utorka da bude nešto zanimljivije, da bude neke bolje vesti, jel te? Neke vesti koje nisu o salami, o tome kako je sve dobro. Ko zna, možda uzmemo malo da ispitamo poreklo te dobro marke, da vidimo koji Vučićev brat to drži, ako ćemo iskreno. Pembi mu sve. Ništa, hvala vam što ste gledali, nadam se da ste uživali, ako vam je Jole zabavna ova muka kroz koju prolazimo. Bacite like, pa se vidimo sljedeće nedelje. Budite mi dobro. To što nemate dovoljno vaspitanja nije pitanje za mene, već za neke druge. I 4. ili 5. put vam ovo govorim. Dobro je da to promenite. Zdravo je, lekovito je, blagorodno je da to promenite. A da vam ukažem na razliku između mene i ovih koje podržavate.